Dobroveče. Moje ime je Predrag Milinković, a vi gledate Sportski dnevnik. Na početku vesti koje su obeležile 18. decembar. Košarkaš Sakramenta Bogdan Bogdanović sve bolji u NBA ligi. A u NBA ligi Bogdan Bogdanović odigrao je još jedan dobar meč za Sakramento, međutim njegov tim ipak izgubio Toronto sa 108-93. Srpski reprezentativac postigao je 18 poena, uz 5 asistencija i 3 skok. Priču smo dobili od kolega sa srpske televizije iz Toronta. Krivo mi je malo što smo izgubili utakmicu opet protiv Toronta. Mislim da smo ih imali, pogotovo ono, početak četvrte kada se lomila tu utakmica, ali eto neke glupe greške. Mlada smo ekipa i učimo iz utakmice u utakmicu. Eto, NBA tako se igra, svaka ekipa je dobra i svaki dan je nova utakmica, eto sad imamo šansu protiv Filadelfije za dva dana. Dosta je brže igra, ovde kada si malo slobodan moraš da šutiraš, teraju te, tako se trenira. Ne trenira se puno, ali se trenira pod velikim intenzitetom, kratko i održava se tako i kondicije.